doktorom na ti. 60 minuta sa poznatima. Jedinstveni talk show Miška Jovanovića. Sa doktorom na ti. A koja je tvoja dijagnoza? Južnjački temperament, poseban talenat, koji zasigurno menja na bolje svako vaše stanje. On je neponovljiv i autentičan, princ od Vranje. On je poliglota i strani jezici mu uopšte nisu teški. Sa ovim profesorom možete tečno govoriti norveški. Spretan i vešt i za karate i madara, on je bio balkanski vicešampion koji i u sportu hara. Muzika mu je u krvi, a ima energiju Marsa. Začas će ustati i pokazati vam kako se igra salsa. I nije važno kog pokreta se dočepo, bitno je da samo mi je lepo. Njegov glas je najmoćnije oružje, iako ne spada u kategoriju bad boys. Svi su ostali bez daha kada je zapevao na takmičenju The Voice. Ovaj muzički čarobnjak počeo je tada svetom da hara, od jednog do drugog festivala, pa sve do prestižnog Slavijanskog bazara. Njegova duga kosa pada na specifično lice, koje ovih dana krasi sve naslovne stranice. U moru raznih muzičkih pravaca, kroz očaravajuće note, u smeru najbolje pesme i mističnog toka, stiže nam sjajna pesma Cvet sa istoka. Svojim čarobnim glasom pokušaće da oživi legendu Belog mosta i ostvari svoju viziju. On nije samo običan umetnik, on je princ koji će pokoriti Evroviziju. Gledajte emisiju Sa doktorom na ti. Kao što znate, uvek imam nekog posebnog i zanimljivog gosta. Kako meteorolozi kažu, sneg je već prošao, neće ga biti, a proleće uvek donosi neke čarolije. Ali osjeća se i taj južnjački duh malo i miris tih cvetova, posebno cvet sa istoka. Pominje se tu i beli jasmin, ali jedino što mi preostaje da konstatujem i da kažem, da samo mi je lepo jednostavno. Nemam čarobni štapić i nemam Aladinovu lampu da bih ga dozvao, ali i kad ga nisam dozvao, on je sam došao. Pored mene je jedan pravi prancati princ. Princ je dobrodošao u emisiju Sa doktorom na ti. Drago mi je da si moj gost, zato što ovo je, moram da kažem, ne samo jedan običan princ, ovo je jedan veoma, veoma muzikalan princ, a šta sve on može, šta sve on zna, kako izgleda njegova lična karta, saznaćete baš upravo u ovoj emisiji. Naravno, potrudit ću se da ga predstavim. Pošto sa svojim gostima mi imamo ovako malu žurku u ovoj našoj dnevnoj sobi, tako da nemojte da nam zamerite ako čujete i ostale goste koji se tiskaju da dođu do princa, ali vi znate, to ćemo posle još napomenuti, da on nastupa 1. marta pod brojem 5, tako da svi telefone u ruke i broj 5 1. marta, ali objasnit ćemo i to tokom emisije. Tako da, ja volim sa svojim gostima se vratim jednim čudesnim vremeplovom u tvoje detinjstvo. Ti si rođen u Vranju, otuda je ovaj južnjački duh što sam ja pomenuo. Tako je, pored snega i vetra je tu i jug. Tako je, tu je i južni vetar. Ali u Vranju postoji jedan beli most i legenda, o tome ćemo isto kasnije pričati. Želeo bih na početku da te pitam, pošto kada si išao u osnovnu školu, obično kod pevača, kod umetnika, rađe se to u ranom detinjstvu, ljubav prema muzici, ili su svirali neki instrument, ili su nastupali u horu. Ali, dešava se i to da su bili izbačeni iz hora. E sad, kako je to bilo u tvom slučaju? Ja sam prvo iskustvo sa muzikom imao u Franju, kada sam htio da odem na upis u muzičku školu. I onda sam
sam došao ne znajući da pevam jednu pesmu. Čak ne mogu ni da se setim da li sam išao na nagovor roditelja, da li neko prepoznao nekakav talent u meni ili se to desilo prilično spontano. Ali onda je bila nekakva audicija i onda smo morali da ja ti nešto pevam, ja sam znao jedan od Decipecipec. Ali evo, Decipecipec nastao je jedan vrhunski umetnik i muzičar i pevač. Ja to ovako sa punim kredibilitetom mogu da potvrdim, zato što sam ga i slušao i uživo i ovako, možda će nam i pevati nešto, vidjet ćemo kasnije. Tako da, znači, ti tvoji muzički početci, ne sećaš se baš najbolje kako je to sve krenulo, ali evo možda publiku interesuje da li si nastupao, možda eto, obično kada dođu gosti, roditelji kažu, e sad će Stefan da vam otpeva nešto, ili negde na prirodbi, da se dešavalo? Dešavalo se, odemo na slavu i onda nisu nužno bili roditelji ili prijatelji. Jeste, znali su da imaš taj talent. Pa ajde, ti nešto da pevaš ili neko dođe sa gitarom i oni imaju ideju da nešto peva, a onda vidi mene i kao ajde ti, ajde ti, tako da li to pošto. Pošto Stefan, kako bih je rekao, svira i gitaru i bubnjeva, tako? Bubnjeva. Da, tako je. Znači, sve strane, evo demonstracije u emisiji. Sad ćemo malo da okrenemo taj vremeplov. Znači, to su bili neki početci kao i svih nas, kad smo pevali na priredbama, na slavama, na nekim veseljima ili okupljanjima, ali Vranje jeste takvo podneblje da si pretpostavljam pevao i te neke izvorne pesme. Što, na primer, meni je bilo čudno kad sam te prvi put video i jako, jako interesantno i zanimljivo, to daje tebi neki poseban pečat, da neko ko ima tako bujnu kosu i nekako, uvek kad te ljudi na prvu loptu kad te vide, misle da si ti u nekoj rock grupi ili heavy metal grupi ili ne znam, tako nešto punk grupi, a onda ti zapevaš, ne znam, Lela Vranjanka ili nešto tako. Da, pa znaš to, kao generalno ne volim stereotipi, ne volim da neko nužno da ne stavlju bilo kakav kao... Da nameće nešto. Da, mislim da je to prosto nus proizvod mog života i ta noca i sve to i... Prirodno je zato što su uglavnom, ne znam, pevači rani imali dugu kosu, bradu i prstenje i ostalo bi šta god. Ja definitivno jesam slušao rock muziku i uticala dosta na vizualni identitet. Da. Ali prosto muzički s druge strane, zaista i jesam pevao i slušao svakako muziku i mislim da je upravo to ono što mi donekle pomoglo da... Da izgradiš sebe, je li tako? U sebi da se istakne možda odnosno na neki drugi ljudi više da prosto ne divaju se, da budem zanimljiv, u smislu. Jer ti si nekako i vizualno zanimljiv, a interesantno je to, a za mene je najbolji ili jedan veoma dobar pevač neko ko može sve da otpeva, a to je slučaj sa tobom. Znači nisi samo u jednom žanru, baš upravo ovo što si sada rekao. Pa ja isto to mislim da neće nužno pevaču koji može sve da otpeva, ne znači da će nužno sve da već. Naravno, da. Ako bih pevao određene pesme Južnog vetra, ja mogu da ih otpevam, ali ne znači da ću izbaciti istu emociju kao ljudi. Kao neko drugi, da. Koji isto tako može da mi legne, ne znam. Apsolutno bilo koji autor, bilo koji žanr, ne znači da ću otpevati isto na taj način, otpevat ću nekim svojim načinom, ali mislim da je to najbitnija stvar. Mislim da ti slušanje muzike generalno podsvesno i svesno kupiš raznorazne neke stvari, iskustva i onda kada ti otpevaš na svoj način, to je ono što je upečatljivo i autentično što ti izgleda. Zovi me, ja želim da ti dođem, da dođem, uradi to zbog mene. Hladno je kroz butine kad prođem, kad prođem, čekale su mene. Te mrak, zaboravim na vreme kad si tu, kad si tu. Tvoj dah i zauvek smo mladi kad si tu, kad si tu. Opraviš sad kad kasno je, pretvoriš zid u jastuke i nije te stid dok pljujem te, fini bi dok ti pluješ. Opraviš sad kad kasno je, pretvoriš zid u jastuke i nije te stid dok pljujem te, fini bi dok ti pluješ, dok ti pluješ, fini bi. U stvari i čini jednog muzičara kompletnim i na kraju
kada se sve sabere, mislim da je veoma, veoma važno jedno obrazovanje jednog umetnika, bilo da je to na muzičkoj akademiji ili ne moram umetnik da je baš završio muzičku akademiju, ali nas put odnese nekada i odvede u razne pravce ili smerove. Ti si nastavio svoje obrazovanje na fakultetu, filološkom fakultetu, ako se ne varam, na smer skandinavski jezici, ali tako? Skandinavski jezici, kulturi. E, tako je, to je potpun naziv. I hoću da kažem da je Stefan i moj kolega. Ja želim što više da potenciram na tim nekim stvarima koje karakterišu jednu osobu. Da bi upoznali Stefana, princa, da bi glasali za njega 1. marta i pritisli na telefonu broj 5, morate da znate ko je zapravo on. Njegova pesma je zaista za mene najbolja pesma ove godine, ali o tome ćemo još pričati, o izboru za pesmu Eurovizije i o samom takmičenju pesme Eurovizije, smatram da želite da saznate još malo nešto više o njemu, čime se on bavi. Pročitali ste u mnogim novinama i sve to da je to norveški jezik, ali evo ja ću sada pitam Stefana, pošto je on bio oduševljen Toskanom i Italijom, već ja skratim pričam umjesto tebe, pošto on sad upravo sa probe pa nije hteo da studira verovatno nemački, italijanski, engleski, što je god, nego norveški. Kako baš je to? Tako, desilo se da sam u momentu kada smo išli na ekskluziju u Italiji u 4. godine srednje škole, zapravo išao isto kurs italijanskog. Paralelno sa tim, od mnogih prijatelja sam čuo dobre priče za katedru skandinavistike i da su profesori i pokojni Ljubi Šarajić, koji je zaista genijalac, koji je iz dostavlja osnovu tu katedru, da su svi generalno profesori bili jako kvalitetni i vrhunski, da su ljudi pored kvaliteta nastave i slične stvari, mnogo lakše mogu da nađu posao, da je pored svega što volim, gledam tu je položenje sa poslom i sa biznisom. Tako da, moja generacija, 2012. kad smo upisivali fakultet, je bila prva generacija koja kad dođe do katedre, mogu na licu mesta da se odluči koji jezik i studiramo. Jer pre toga je bila varijanta, ako se dobro sećam, da recimo položite nemački i engleski i namenski ste se opredelili da upišete nemački, ako prođete prijemni. Upisujete to, ako ne, onda mislim da se vidimo na sledeće godine. Tako da mislim da moja generacija je bila prva koja se to promenilo, gde polaganje engleskog i srpskog, na primjer, mogli smo da biramo više jezika. I ja mislim da je to sasvim u redu. Mislim da je to perfektna stvar, iskreno, i da je mnogim ljudima to omogućilo da upiše fakt te godine. Tako da u poslednjem trenutku, kako sam vidio da na skandinavistici ostalo mesta, rekao, ok, idemo na istraženu i stvarno se ispostavio. Bila su dva mesta i ti si. Stvarno su bila dva mesta. Znači, dobro sam informi. Ove, ali Stefan je, moram da otkrenem još jednu tajnu, pošto postoje ljudi koji vole da prati astrologiju, Stefan je vaga, tako da ne znam tačno sad da li je septembar ili oktobar. Septembar 29. E, dobro, tako da mu čestiti rođendan kad bude 29. septembra. Ove, tako da, pošto sam i ja dupla vaga, znam kako to izgleda, znači vage su veoma, veoma specifične osobe, morate da znate kako je sa vagama. Otuda i ta specifičnost u njegovom izgledu, da bude drugačiji, da jednostavno, pretpostavljam da si ti takav, da si uvek bežao od nekog klišeja, da jednostavno nisi podržavao gde svi idu pa tu i ti, nego tako i u muzici, tako i u izgledu i u nekom stylingu i možda u nekom načinu razmišljati. Iskreno nikad se nisam trudio, ne kažem nikad, vjerojatno kao klinec, ja sam kad sam tek počeo bio sam više rocker, kao ja sam da se odlučio kao rocker i slično. Ali mislim da se moj stil nekako izgradio tako što sam ja samo prepustio sve svom biću i nekoj intuiciji i ono što sam vizualizuo u određenom trenutku. Ja sećam kada sam poslednji put krenuo da puštam kosu, što je uvijek i dan danas. A koliko dugo, izvini što te prekidam, koliko dugo imaš već tako dugo kosu i taj imidž? Od 2019. Ovo, to je dug staž. Ali mislim, i pre toga sam pokušao da puštam kosu nekoliko navrata, ali duže to sam imao samo band sa strane. I onda kad pokušaš iz te perspektive da puštaš sa strane, to izgleda baš loše. Tako da, nekako se to desilo sve spontano i nikad nisam obraćao pažnju na to, čak i ta prelazna faza mi toliko god ona bila teška. Kad puštaš kosu, on nije mi toliko teško pada jer sam se bavio nekako drugim stvarima, to je što nekim svojim tokom i onda su... Ali si zasrtao neki cilj, da to bude tako baš i eto, ostavljeno. Pa, htio sam da imam dugu kosu. Da, dugu kosu, da. I sada, šta ako se desi, ako bude neka opklada pala sada i neko ti kaže, ako pobediš, ali ne na ovom našem izboru samo, nego i na ovom evropskom, da li bi se još išao? Ne.
ne. Ne. Glasajte ipak za njega. Mislim, da znaš kako prebisušiš i da meni dođe da se ošišiš. Naravno. Da evo, to je ono vaga što sam pričao malo pre, jer pokušao sam da ga ubedim, ali ne vredi. Znači, kako se on osjeća i kako... Jednostavno... Prvo me obezbedi kao pobedu, da, da, pa ćemo... Da, e, kada smo već kod te pobede, evo, ono što je najaktuelnije sada, je izbor za domaćeg predstavnika za pesmu Eurovizije, koja će se održati prvog, drugog, ako se ne varam, i četvrtog je finale. To su dve polufinalne večeri. Ti se takmičiš u prvoj polufinalnoj večeri i pod rednim brojem 5, tako. To je pesma Cvet sa istoka i ja sam malo pri napomenuo to u najavi. Pošto smo danima slušali o toj pesmi, ja bih nešto više da čujemo o toj legendi, kako je nastala, jel? Retko je da, pogotovo na ovim takmičenjima, da pesma ima priču, što je za mene veoma zanimljivo, lepo i daje nekako pun doživljaj neki kada pesma ima i priču, a ti muzikom govoriš tu priču. Ima mnogo lepih priča vezane za Vranje. Beli most, most je neka priča koju sam naslušao od baki dede kad sam bio mali. I priča kao tako jeste lepa, jeste ujedno i tragična. I priča o Turkini Ajši koja se zaljubila u Stojana. I nekako mislim da je to na nivou Romeo i Julije kod nas. I toliko je zahvalna i lepa priča da je vrlo veliki potencijal za nekakav filmski scenarij. To sam ja odmah pomislio kad sam prvi put slušao. Jeste. I eto, nadam se da će ljudi nekako vidjeti inspiraciju u tome i nakon ove pesme i možda čak i da istražuje Franji i taj kraj, ceo, da, i tu legendu možda više ili neke zanimljivosti o tome, ali ono što sam malo pre rekao, u pesmi su različiti stilovi, baš ono upravo što karakteriše i tebe, da nisi pobornik jednog stila i pravca i to je bogatstvo muzike. E sad, možda ti nešto više da kažeš ovo. Jeste bogatstvo muzike, to može biti mačica dve oštrice, tako ja dugo nisam mogao da se opredelim, pritom kao vagam i kako to je teško, koji žanr ću pevati od svega toga. I imao sam raznih pokušaja da li ću probati da pišem muziku sam, pa onda sam izmišljao jednu žanru, pa sam pokušao s nekim drugim ljudima, sve dok nisam upoznao Dušana Bačića i Dejana Vitovića s kojima danas radim, ali definitivno mislim da nije neophodno da svako ume da peva toliko žanrova, poželjno je trebalo bi... Nije čak to stvarno koliko si ti dobro vokal, nego koliko ti je um slobodno da prosto dozvoliš sebe da probaš da pevaš i ovo i ovo zašto suštinski muzika. I ako je emocija čista, to je cela point. Ti samo ubacuješ određeni skin i određeni žanr, da tako kažem. Tako da, Ali kada sam rekao o bogatstvu muzike uopšte u toj pesmi, lepo je kada se prepliču ti neki žanrovi i to zapravo na neki način time se i pridobio publika, ali se svako nađe u nekom možda delu. Ali, to sam teo da te pitam, to te niko, verujem, nije pitao. Koji ti je ključni stih iz pesme? Svako ima... Ako se sad pogodi ono što sam ja pomislio, reci. Svako ima neki greh, ti meni. To sam pomislio prvo, ali dobro, ne u tom smislu rekao sam, ali svako ima neki svoj greh, je li tako? Svako ima neki svoj greh, ali prosto ta zabranjena, verovatno, ljubav između Ajše, koja se u pesmi naziva Hej Habibi, je li tako? Ja sam ti čak i rekao u nekom našem razgovoru zašto se pesma nazove Habibi, ali verovatno postoji razlog i cijela ta priča kako se upakovala, da tako kažemo, ali ima i te orijentalne motive, ima i, znači, i čak i rock i popa, naravno, ono što je taj festival. Ne znam, kako je tvoje mišljenje, da li si pratio prethodnih godina pesme Eurovizije uopšte, ne mislim na naš izbor, nego uopšte, i da li si imao odavnu želju da se pojaviš, mislim, da li ti je nekada padalo na pamet da ti budeš predstavnik ili da se prijaviš na taj festival? Pratio sam posle dve godine mnogo više nego, recimo... Nego ranije, da. U nekom središnjem periodu između onih naših, kao početkom 2000-te kada smo pravili uspehe i negdje u sredini nisam toliko pratio koliko radim sada u posle vremena. Da. Ali da imam želju da nastupam na Euroviziji, imam definitivno odavno i sveća se kad je pobedio Norvežan Aleksandar Rib. Da. Ovo da mi je to bilo baš wow i da sam nekako video sebe svemu tome, ali mi to nekako ostalo u podsvesti jer ja sam baš redan bio u tom trenutku, nisam se bavio pevanjem još uvek i prosto se samo nekako negde to ostalo da čuče u mojoj glavi i uvijek je ostala ta scena nekako
sve to izgleda toliko velelepno i moćno da prosto... Ali prosto predstavljaš se Evropi i svetu, tako? To je, da. Velika da, je scena, tako da. Jedna još od bitnih stvari, ja sam od malih nogu bio karate, imao sam mnogo takmičenja, imao sam već prilike da predstavljam državu. I u tom smislu, takmičenja jesu deo moje ličnosti i predstavljanje ove države, je ne nužno zato što ću da se takmičim protiv tebe, nego zato što zaista volim da pronalazim svoje neke nove granice dok što mogu da radim. Naravno, i kako se snalaziš u različitim okolnostima. Da. I uvek dam mnogo više sebe kad je nekako takmičenje u pitanju, nego recimo kad nije prosto... Pa to i jeste, nekako taj borbeni duh i to. Ali ono što ću da ti kažem, Stefane, što možda nisi znao meni, da od kako sam se rodio, pratim pesmu Eurovizije. Tako da sam ja baš onako, ne samo doktor, profesor, nego sam i doktor za Euroviziju. I te godine kad sam se ja rodio, na primjer, bio je Zdravko Čolić sa pesmom Gori vatra. Pa, naravno, si slušao tu pesmu. On je nastupao za Jugoslaviju tadašnju. A naravno, bilo je mnogo, mnogo učesnika, ali mi je palo na pamet kad sam danas krenuo da se nađemo i da radimo intervju, bila je jedna divna pesma koja se zove Princeza, pevali su je Slađana Milošević i Dado Topić, znaš sigurno tu pesmu. Oni, nažalost, nisu otišli te godine, otišli su Izolda i Vlada sa pesmom Ćao more, ali zato imamo sada princa koji će možda da pobedi, ja se nadam da hoće, navijam za tebe, jer kada se predstavljaš u emisijama, i to je potpuno normalno, naravno svim učesnicima želim mnogo, mnogo uspeha i sreće, ali u mojoj emisiji sme svako da kaže šta želi i ja isto smem da izrazim svoje subjektivno i lično mišljenje, pošto imam i solidno muzičko obrazovanje. Meni se na prvo slušanje, kada sam preslušao sve pesme, evo ti to možeš da potvrdiš, ko te među prvima kontaktirao i rekao da je tako. Zato što mi se zaista pesma dopala i zato i apelujem na vas koji niste čuli možda pesmu, možda ste bili negde odsutni, negde otputovali, da glasate za pesmu Cveca istoka, znači broj 5, Stefane mahni 5, to, znači prvo polufinalno veče, a ja sam siguran, u to sam gotovo siguran, da će se ti pojaviti još jednom, ali što se tiče pesme Eurovizije, ono što ću ti još poželeti, a to je da se tri puta pojaviš. A ti znaš šta to znači? U ovim danima, tako da samo neka bude lepo, tako. Pomenut ćemo sada i tu pesmu, vraćat ćemo se mi malo još na to takmičenje. Uda si sretnija, što ti drugi us ne ljubi, sretnija, što on se na mom mjestu budi, nisam Bog zna što, al kako sam te ludo volio. Da si sretnija tamo daleko od mene, ili nesretnija kad zabole te uspomene, nisam Bog zna što, ali jednom sam te ludo volio. Nedavno izdao i single jedan. Da. Zato želim da prikažem ljudima, prosto je to nešto drugačije od ove pesme. Kako izgleda ta pesma Samo mi je lepo i kako si radio? Samo mi je lepo je nekakav disco pop i kada sam se po prvi put čuo sa Dušanom Bačićem, koji je kompozitor cele priči, mi smo se našli u studiju kod njega. Samo mi je lepo već postojala u tom trenutku, duše bila je ženska pesma i postoje određena razlika. I na prvo slušanje Samo mi je lepo je jedina pesma koja mi je toliko ostala u glavi i sam ja praktično insistirao da to bude. I poželao si da to bude to. Da, i čuo sam već samog sebe da sam ja to. Tako da, kasnije u sranji sa Dejanom Nikolićem je ta pesma poprimila nekakav malo moderni zvuk. I ja sam te vokale otpevao, recimo, u nekoj varijanti za koju sam ja smatrao da je demo. I onda kasnije, ako se dobro sećam, kad je došao trudu da se objavi, pitao sam ga šta ćemo da radimo s vokalima, kako da snimam ponovno, kažu moderna kao to spakle. da, to je u redu. Da, tako da... A to govori o njegovoj muzikalnosti i o svemu. I čini mi se nekako, kad sam gledao i slušao taj spot, da je to, da si to ti.
šta ti misliš o tome? Mislim, kada se, ako smo malo prespomenuli da se jedan umetnik, muzičar može naći u različitim žanrovima i traži se na neki način, pogotovo ti si mlad i verovatno još uvek preispituješ i sebe i svoju muzikalnost i sve to, a vratit ćemo se, naravno nisam zaboravio na Voice, takmičenje koje je bilo u Bugarskoj, ovaj, nekako mi se čini da, da ta pesma ti je baš žargonski legla. Drago mi je da to čujem, ja obožavam generalno moderni pop zvuk i kad god imam prilike da ga pevam, kod kuće sam mnogo videa snimio pevajući moderne pesme. Raznih izvođača. Raznih izvođača. Ono što je tu, ne znam kako da se izrazim, evo recimo, mogu da napravim primjer sa Zdravkom Čolićem. Kad Zdravko Čolić tek počinio, on ima određene nekakve ruske romance, praktično taj neki zvuk. I onda su ga ljudi poistovetili sa tim. Onda nakon toga, ne znam da li zvučno tehnološki krenu trenutno... Nema veze, ali... Krenu da mu se vrebujućim, krenu da rade neke druge stvari. Yes. Onda prevo i se veliki pevo. I sa Kornelijem Govačem je zaređiva. I to su neke stvari koje su objektivno različite. Tako je. I sve mu je to odgovaralo. A ono što je kod mene dobra stvar, a opet vraćam se na ono dokumenta da tu može biti mačan da oštrice, jesu što mi više ti žanrov odgovara i nekako bi mi bilo dosadno da u karijeri imam isključivo jedan žanr, a to bude recimo taj disco pop isključivo, jer ne bih volao da mi zvuči album kao jedna druga pesma. I nekako se trudim da i ja istražujem kako se ja ponašam u različitim žanrima, sada kad već autorska muzika, kako će ljudi reagovati na određene stvari. I samo mi je lepo, mi je definitivno jedna od omiljenih pesama koje sam pevao, uključujući bilo koje kamere. A i spot je odličan, eto pogledajte pa sami prosudite ono o čemu mi govorimo. Da. Spot smo radili u, u produkciji filmskog studija Avala, objavljen u sranju sa Agničom Videosom. I uživao sam, to mi recimo bio jako veliki zalogaj što se plesa tiče i tih stvari. Ali ako se ne varam, ti si i u Sambi bio. U Salsi, ne Sambi, Salsi. Može i Samba. Može i Samba, a to me onako nekako povuklo zato što si rekao ovaj, u jednom intervju da, da ti ne prija norveška klima, naravno da voliš taj jezik, upisao si to, ali ti više ovaj, papaja. Absolutno. Zanimljivo za tu Salsu i postoji naslov u jednom portalu da sam ja velemajstor, sam da sam pitan. Ne mogu reći brzo da sam velemajstor, išao sam tri puta u životu na časove Salsi i igrame. Ali recimo ako bi sad došla devika sa Kube koja je Kenu, u tom smislu nisam sigurno baš da bi... Naravno, pa to je da. Da. Ali, ovaj, da, spomenuo si malo pre i sport, bavio si se i sportom, a nekako sport pomaže da mi imamo neku ravnotežu i duhovnu i fizičku, pa ti možda i to sada pomaže kada si prepuno obaveza, kada nastupi su, inače, dragi gledalci, nastupi su mnogo, mnogo komplikovani i teški, pogotovo sada kada su ove velike pripreme za ovaj festival, i to iziskuje mnogo snage, energije, ne samo glasovne sposobnosti, eto, Stefan će da to on kaže, kako ovih dana si u haosu, moramo da znači. Apsolutni haos je, to jesu slatke muke, ali jeste naravno i mislim da čovjek mora biti psihofizički. Jeste, pripremljen. Psihički iz mnogo razloga i praktično celog dana komunicirate sa ljudima, a trudite se da ne istrošite svoju energiju, da održite taj tajp nekako iz samog momenta koji je najbitniji, koji traje 3 minuta, dakle, i mesec dana ste u potpunom ludilu, zbog 3 minuta. E, pa da. I to je nešto što se mislim nije slično dovoljno da bi ljudi shvatili zapravo performeri, kroz šta performeri polaze i kakve se pripreme neophodne sport. Ili bilo kakva fizička aktivnost je u ovom nekom skromnom mišljenju neophodna. Karate mi definitivno pomogao da izgledam i disciplinu i neki, da kažem, vojnički mindset da stvarno kad nešto zacrtam, da se trudim i da budem strpljiv da dođem do toga. Da, s druge strane, pomogao mi je dosta da izgledam taj nekakav takmičarski duh i sam imao mnogo takmičarskih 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 kao dete. Do 15. godine mislim da sam imao oko 300-400 medalja. O, pa bravo, nisam, evo taj podatak, nisam znao da je to baš bila uspešna. Ti si bio vice šampion Balkana, tamo? Vi ste vice šampion Balkana, kao dete sam bio prvog države, prvog sreda, išao sam u reprezentaciju, imao sam vrhunskog trenera Sanja Mihajlovića, karate klub Arena, ovom prilikom jedno veliko srce za tu ekipu i za sve ljude koji sam Ali taj pobednički duh traje i sada. Zato, nemojte da zaboravite da 1. marta glasate
nekako taj broj 1 je 1. mart, pa, a broje priče. Ovo su ta čudne neke magije. Ako ovako uraditi, znači vama će se dogoditi nešto, nešto dobro, ako glasate. Neko kažu ljudi, neka bude, ako je Leskovac, srpski Manchester, Vranje mora biti srpski Liverpool. Jeste, ali ne samo Vranje, cijela Srbija će gledati ovaj nastup, uveren sam, ovaj, i ostaće zabeleženo. Ono što, sad šalu na stranu, naravno da vas pozivamo da glasate za Stefana, ali meni se dopalo kod Stefana, eto, kad upoznajemo, rekao sam malo pre, nekako će pokazati svoju ličnu kartu kroz ovu emisiju. Nikada ga nisam čuo ni u jednom intervju da, da je rekao, evo ja sam sad tu došao, ja ću da pobedim, ja najbolje pevam. Što je odlika jednog lepog vaspitanja, jednog borbenog i nekako fair play duha. Naravno, i ono što sam ja osetio, ti ćeš me demantovati ili potvrditi kroz emisije kada gostuješ sa svojim koleginicama i kolegama, nekako se osjeća ta pozitivna atmosfera. Sad ne znam kako je tamo iza sebe, uvek među ljudima postoje i oni drugačiji i oni koji su možda ljubomorni na nečiji uspeh, ali prosto mi se dopalo kod tebe zato što si veoma skromane, zato iz tog razloga sam ja rekao da glasate za Princa 1. marta, ali on to neće reći, znam. Znači, on će reći jedno možda. Tako da, on je imao to iskustvo, ti si zapravo imao to iskustvo u tom velikom takmičenju Voice, tako se tačno zove, Bugarske, i to se sasvim slučajno desilo, nekako nisi namenski se prijavio za to takmičenje. Ne, ljudi generalno u postarem kroz medije ne pitaju zašto se nisi takmičio, recimo nekako ovde da negde ili ne znam. Ali ja zaista nisam planirao da se takmičim igde, ja bih planirao između ostalog i ovdje, tako da u smislu nisam planirao da se takmičim, da se sam inicijativno prijavim na neki, na neko takmičenje poput The Voice-a i Zvezda Granda kod nas. Takmičio se jesam na festivalima i to je isto bilo tako što su mi ljudi zvali, da sam se sam inicijativno prijavio, da to je bilo, pa čak i za bilo usluge za koje sam dobio poziv, odnosno preporuku. I stvarno mogu reći da sam imao sreće, da sam imao ljudi oko sebe koji su mi davali preporuke da se pojavljaju. Kao što je, na primjer, Filip Šmakler, koji je sjajan jedan muzičar. Preko Filipa sam došao do festivala i između ostalog kroz te festivale. Slavijanski bazar, tako? Da. Gde su se pojavljivali Željko Joksimović, Jelena Tomašević, pre Mari Maričin, mnogi, mnogi, to će projezgim, tako je, znači to su ostvareni ljudi, ove, i tamo si imao zapažen uspeh, jel tako? Da, mislim, generalno Slavijski bazar je jedan od najvećih pevačkih festivala. Tako je, u dobro, da. Znači, bez vezanja to se prati toliko mnogo država, mislim da preko 200 nešto televizije. Sigurno, sigurno. Tako da, nakon toga sam dobio poziv za neke druge festivale i onda su došle dva online festivala u Bugarskoj, to je sve bilo tokom korone, zbog toga su bili online. I tu sam ušao dva grand prija i nakon toga me je spazio neki skalp. Dobio sam poruku na Facebooku. Da li bi se prijavio? I u svu ludost koju imam. I slobodno vreme tog leta. Odlučio sam se dođem, ne znajući u što su što mi zaista u tom trenutku nisam znao da je to Voice, koji inače znam kao Blind Dog Vision. Naravno, to je ogromno tako. Nego su oni to preimenovali u Glasat na Bulgarija i rekao, ok, idemo pa šta god. Da, nema to veze, da. I onda sam došao, vidio kako sve to izgleda, prošao jedan, drugi, treći krug, otišao u top 12 i i da je tek si shvatio kad, zapravo kad je to kasnije emitovano, koliko je to veliki komad na neki način. I ta pozornica i taj pritisak, verovatno možda i bolje za tebe, što u tom momentu kad si se prijavio nisi ni znao u što se upuštaš tačno, i onda na kraju si video. A kao pokazatelj da si imao mnogo uspeha u tome je, ako bi sada, dragi gledovaci, šetali Sofijom ili nekim drugim gradom u Bugarskoj, ne bi me iznenadilo da ga zovu Stevčo, Stevčo, ovaj na ulici. Ima, znači, nevjerovatno kako okolnost, ali eto, skoro sam bio na Malti sa curom i odlazimo sad restorana da jedemo i sad neka devojka koja radi, ja to tako kažem, izvini, prevodim se engleski. Naravno. Izvini, kao možeš da dođeš, kao da ti nešto pitam, kao da si slučajno, kao bi ona vodi su, ja rekao, čovječ, ono malo. Da, odakle sam. Ne, nije ništa slučajno, mislim, prate to ljudi, da. Mnogo, mnogo. A kad smo već kod toga, ono što sam zaboravio da te pitam malo pre, a to je, pošto sam video da se Bugarska ne takmiči ove godine, ja mislim da oni imaju pravo glasa ako ode slučajno na Euroviziju.
to me baš zanimalo. Nisam siguran, to je stvar u kojoj sam ja razmišljao nedavno da li yes. države koje, koje ne učestvuje. Mislim da je to prošle godine novo pravilo, čini mi se da su uveli ranije, nije bilo pravilo, već samo zemlje koje učestvuju, ali mislim da prošle godine su uveli i to pravilo da bez obzira da li imate predstavnika, a članica ste tog kako kažemo, evropskog da, saveza, ili kako se kada zovemo, pakta, pakta. Ove, tako da, ove, bilo bi mi drago da je, da je Bugarska učestvuje, ali sigurno je ostao zapamćen, Stefan i mogao bi da dobije više glasova. Pa. No, definitivno. Ali dobro, vidjet ćemo sad. On nije šć, on je ć. Leže, ić tako. Tako. Kostimi su gotovi, uglavnom je sve gotovo, ali još se tu neke nijanse verovatno doteruju ili tako. Pripreme su u toku, mi smo spremili koreografiju 95%, naravno. Praktično mjesec, već pre mjesec dana, možda malo jače. Tako da smo ušli u ovo pripremljeni sa nekakvim vizualizovanjem kako to treba da izgleda. Uvijek ima stvari na kojima to treba da se radi i uvijek postoje detalji. Ostala je još jedna stvar na kojoj treba da poradim, to su vizuali koji će se dešavati za nas na led ekranima i to je trenutno. Je li komplikovana koreografija, scenografija i naravno, meni je žao uvek kada, pošto ja to znam naravno, da gosta ispitujem, a on kao na gramofonskoj ploči u svim emisijama ponavlja, znate, ovaj, moj koreografi su ti i ti, ali mislim, nekada ljudi nisu to gledali i pratili, pa eto, da te zamolim da kažeš ove, ko je sve od veoma ostvarenih i poznatih imena učestvovao u nastanku i cele pesme, koreografije, scenografije i sve. Što se same pesme tiče, Dušan Bačić je kompozitor, Dejan Nikolić je producent. Pored toga, scenski nastup spremamo sa koreografom koji radi ne samo mi lepo, Alen Sestrtić u pitanju. I on je zaista eto, čovjek koji je imao prilike da igra sa Whitney Houston, da koreografi koreografiju sa Lady Gaga, da tako gdje je tim nastup. Devojka koja igra, da ne zaboravim. Od Curova presačice su četiri njih, Lana Šleković, Lana Antunović, Sara Klerkoc i Petar Hajduk. E sad, Petar Hajduk i Alan su prijatelji već preko 20 godina. Što je jako dobro, mislim u nastavku. Da. Izašli smo u susret prijateljski za ceo taj nastup u vreme koji je poklonio, inače Petar živi u Londonu i trenutno radi na snimanju filmu sa Ariana Grande i ima pozavidnu karijeru na YouTube-u, ljudi mogu da provere taj video Petar Hajduk Show Real, mislim da se zove, gde mogu da nađu njen nastupe sa Robbie Williamsom, sa Adamom Lambertom, sa Sam Smithom i tako da. Generalno je stvarno sjajna ekipa i ono što je Stefan istakao u mnogim emisijama, uopšte nije važno da li ću sada ja biti taj koji će predstavljati Srbiju, naravno svi želimo da pobediš i da ti budeš predstavnik Srbije, ali ako se to ne dogodi, ta pesma je zaista sjajna, vredi i zbog toga i vredi da se uloži taj trud sa koji si uložio i taj napor svih ovih dana i meseci, čini mi se, i ostaće nekako tvoj pečat za buduću karijeru. Pa da, ja gledam naravno da gledamo da damo maks. Sigurno, sigurno da to bude što bolje. Da ne bi volao da pomožemo. Ma to je da. Ali ne po svaku cenu, naravno. I što god radim, trudim se da stvarno bude kvalitetno i što se kaže ako ga radimo, onda će ga radimo do kraja. Da, ja ti to verujem zato što si vada, mi to tako. Pa prosto nekako to će ostati iza mene, što je tako da je tog predstavljena. To i to je tvoj CV. Eto, tako da. Ali ako si sarađivao sa tako vrhunskim umetnicima na početku nekako svoje karijere, tako bih rekao, mada ti nisi naravno početnik, iza sebe imaš mnogo, mnogo toga, ali ovaj,
to onda mnogo znači. I baš je to bila moja namera da se opredelim za nekoga. Ja sam mogao da predstavim još neke učesnike koji učestvuju na pesmi Eurovizije, ali želeo sam da samo to budeš ti. Ja sam želeo da javno istupim i da kažem meni je ovo najbolja pesma, tako da... Ali pitanje koje želim da izbegnem, jer mi je više onako dosadilo i izlizano mi je i neću ga pitati, ali ću ti reći koje je pitanje, a to je da te svi pitaju koga smatraš najvećom konkurencijom. Naravno da ti to neću pitati, ali ja ću preokrenuti pitanje, da li si video norvešku pesmu? Evo, ja ću da ti kažem. Pesma je sjajna. Sjajna je pesma i norvešku predstavlja devojčica od 16 godina. Tako da, zove se King and Queen. Tako da, vrlo interesantna pesma. Da, ima taj evrovizijski nekako. I jeste, imaju uspeha, da, i pogotovo Švedska. Tako da, eto. Pripremi se dobro ako bude konkurencija. Da, pomladit ću se. Ošišit ću se, obrijeću se. I neću da ga pitam za kosu, pošto svi vidite kako ga kosa je. Ništa ti u jedan, direktno. I ništa nije radio sa ovom kosom. Došlo je danas potpuno prirodno, normalno, pošto smo mi rešili da popijemo koktel jedan danas ovde u dnevnoj sobi. Čujete, gosti nam dolaze. Svi se tiskaju i kažu, kad je to glasanje da glasamo? Pa 1. marta, u prvoj polufinalnoj večeri, broj 5. Tako da, a petica je najveća ocena u školi kod nas, tako da, eto, tako nećete zaboraviti. Nismo da... na fakultetu. Ne, na fakultetu ne. Zato što će Stefan ići na popravni, on će nastupiti tri puta, čovjek. To je moja želja. Tako da, on ne može baš svaku večer da dobije peticu, prvo večer 5, a vidjet ćemo ako se plasiraš, naravno, a hoćeš sigurno, u finale, pod kojim brojem ćeš nastupati, to ćemo tek da vidimo. Dobro. Sada, Stefane, da li ti imaš neku poruku za kraj? Možda da se obratiš publici i daj, zaboravio sam još što te pitam što me onako interesuje. Kako tvoji ukućeni, tvoja familija, tvoja devojka, kako te podnose svih ovih dana? To me vrlo zanima. Ili ti nekako tu uspevaš da ponose? Ovako, s obzirom na to da živim sa curom, ti nisam sa curom, da, naravno. Oni me zovu svakog dana. Kako oni doživljavaju sad kad ćete gledati i kad će sve komšije, celo Vranje biti? Oni su ponosni, stvarno su ponosni. Naravno. Ja preko njih suštinski dobijem komentare drugih ljudi jer ja fokusiram na to što radim, trenutno ne znam kako im greje iskreno. Naravno. I onda mi tako stigne nekad neki video ili prosto ga čujem od njih i oni neke ono, ovi su oduševljeni. I iskreno mi znači šta oni misli, drago mi da ljudi dobro reaguju. Cura mi je mnogo velika podrška, iskreno sa njom živim i onda nekako kad dođem i ona naravno svoj život, svoje obaveze, svoj posao. Sigurno, i za nju je to veoma važno da ti budeš. Tako da... I da ti skreni pažnju na neke možda detalje. Jeste, definitivno mi je to isto. I šta ti je rekla? Evo, koji je poslednji savjet neki ova dva, tri dana koje ti je rekla? Da. Šta da izbaciš, šta da ubaciš ili... Evo ovako, znači to... Ali to, mislim, ako želiš da otkriješ, naravno, da ne moraš. Naravno, želim i vas da pitam, eto, šta biste mi vi preporučili za taj trenutak? Da, možete da pišete ispod komentara, da. Ona mi je preporučila da ne prebacam kosu česti. I ja sam to htio da ti kažem, dobro, slažem. To je problematika, dakle, pre svega, to je neka... Ljudi koji imaju dugu kosu. Da, a s druge strane, kada mi padne kosa tu, eto, na primer, slepi se i vaga sam, imam taj narcisni element. Ovo, i onda mi prirodno nođe, aha, ajmo sad da prebacimo ovako, pa se jaša, ne valja. Kako će biti na nastupu, puštena kosa ili... Ne bih ništa tu dao. E, dobro, to je dobro, sviđa mi se. Ali, eto, to je bio neki savjet, tako da pokušao sam da stavljam i bose, pokušao sam sa lakom i šta znam, nije to. Ali dobro, za to već imaćeš stiliste i sve te ljude koji će se pobrinuti da to bude sjajno. Naravno, mislim, mnogo je lakše održati kosu 3 minuta nego... Jeste, nego ceo život. Bukvalno. Da, dobro, ja, Stefane, odnosno, ja sve, uglavnom te zovu princ, ja miksuje malo Stefan, malo princ, ali prinče, želim ti da ostaneš na tronu, onako kako si započeo u tim svim takmičenjima, a tvoj kvalitet i raznovrsnost muzike koju ti prezentuješ, govori o tebi najviše. I ovo sad što smo razgovarali, potpuno si zaslužio sve te hvalospeve o sebi, znači oni imaju pokriće i takve osobe će uvek podržati. Ja ti želim da zaista izađeš tri puta na pozornicu u tim danima između prvog zapravo i četvrtog, a prvog nemojte da zaboravite da glasate za broj 5, i da sa ponosom mogu da kažem svojim prijateljima u Švajcarsku, pošto sam ja i švajcarski državljanin, da moju zemlju predstavlja neko ko ima jednu celu priču, koji je ostvaren muzičar i kome nije ni malo, možemo da kažemo, bio je trnovit put do tog uspeha, lako bilo da se pojavi u tom bugarskom takmičenju kao stranac.
Tako da, mnogo ti hvala što si danas proveo popodne sa mnom u ovoj našoj dnevnoj sobi. Hvala tebi do neba, iskreno na vremenu. Meni podrška u ovom trenutku znači više nego ikada i stvarno prvi si koji se javio i ponudio mi da ovaj, uradim intervju i cenim i takve stvari, zaista nikad ne zaboravim. Slušajte sad ovo, pazite, kad pobedi, ako su obrazi, pazite što je obećao. Znači, sljedeći intervju je nakon pobede, da. Pre Liverpoola. Ako ozna, možda će otići u Liverpool, sad je nikad. Bože zdravlje, ako nam se prođe... Sve ćemo lako, da preživimo mikro. Naravno. Samo ovaj, da znate, nemojte se plašiti zemljotres, ali pravi zemljotres će biti tek 1. marta. Ako budete posmatrali, odnosno gledali cijelo takmičenje, odgledajte naravno, ali obratite pažnju na broj 5 i našeg princa. Hvala ti i nadam se da ovo je prvi put da smo mi razgovarali, ali ne i posljednji, nadam se. Tako da ti želim mnogo uspeha i privatno i naravno na predstojećem takmičenju i u svemu što budeš radio. I budi tako dosledan, profesionalni, istrajan u svemu. Hvala ti još jednom do neba, eto veliki pozdrav iz vas, on je sve rekao, nema ti šta da... I priču mnogo više nego što treba, ali ovaj, da, ja sam Stefanu to već rekao pre nego što su se uključile kamere, da će dobiti pesmu od mene, tako da tu pesmu ćete ovaj, videti na početku ove emisije, pred takmičenje, da mu damo malo vetar u leđa i podršku, i naravno, svima želimo zaista mnogo sreće, kao što je Stefan rekao u mnogim emisijama, svim, on ne smatra svoje kolege konkurencijom, već kolegama koji će se svako za sebe boriti te večeri da predstavljaju našu zemlju. Ništa, do sledećeg susreta, mi vas pozdravljamo. I broj... Broj 5, da, nije ovo bilo slučajno. Ne. Ne mogu da mašem, ovako. To je.